tati. A ti jara ne uzire, nemoj slušati. Nek ostane među nama, reći ću ti ja. A ja tebi kažem, nisam ničija kutija. Nija, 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 nija. Svašta. Još to. Pa šta je ovo, dragi Bože? Zar ovako studeno i kod nas može? Šta je bilo? Šta zboriš? Možda da mi nešto nisi baš dobro. Ma ja sam dobro, nego nekakva me studen fata iz čista mira. Jara niko stara, obuci se malo bolje. Ni za to ti, babu, nemam volje. Pa šta je, Zeire, da nije neko nasekiro, ili da nisi, ne daj Bože, ograjstvo? Ništa od toga, dragi momo, nego sam s fatom za belajsu. Kakav je belaj, brzo mi reci, ženama ne mogu ugodit ni svi sveci. Sinoć smo se dobro pokoškali, ona se nagovorila meni, a boga mi i ja njoj, i sada svako čuva buđak svoj. Šuti fata, šuti mi ja, eto joj njezina serija. Šta to pričaš, jarane dragi? Jel to i tvoja one meksičke serije prati, pa ne možeš ništa od njih gledati? Tu i jest nasto problem. Pošteni moj momo, igraju jučer Liverpool i Chelsea. Hajde, rekoh, u Zeire lezi. Spremio ja na stalu raznih zrzevata. Kad bum! U sobu uđe fata, uze daljinski i prebaci na drugi kanal, a taman za Chelsea svirao penal. Ja za jauka, jesi li zdrava, ne mogu sagledat ni penala, a ona me i ne gleda, već kaže, Lucio i Felicitas pripremaju vjenčanje tajno. I ko je na kraju prevagno? Zeire, brate mili, jeste li opet na penale prebacili? Jesmo šipak. Ja podigo sidro, izašao iz kuće. Sinoć sam došao tek u 12 sati. Uzeire, da ti ja, što ono kažu, prodam jedan ful. Momo, jeraniko stara, uho sam se vas pretvorio. Slušaj, Facebook. Facebook je rješenje za fatu. Tako sam i ja otkačio natu. Hoću reći, povratio suverenost nad daljinskim. Facebook veliže. To mi ko neše to poznato. Zire, to ti je sada glavna moda. Ja, sakupljaš prijatelje po internetu. Ma kažem ti, prava zgoda. Pa ti moja nata. Po vas dana mijenja svoj profil. Pa sliku po sliku slaže. A glavno ti je koliko prijatelja ima. Stalno joj se povećava broj. Kogod da joj prijateljstvo zatraži, ona da, a i ona sama isto traži. Sad kad joj komšinca Kata dođe, ne pitaju se za zdravlje, nego Nata njoj, ja 68, a Kata još brže, ja 115. Kad je tako sa Natom, bit će i sa Fatom. Yes. A daljinski opet gdje treba biti? Kod tebe. Svašta. Još tako.